Sa nama je Željko Božović, trener futbalera budućnosti. Ne baš najbolji način da se otvori turnir. Pa dobro, vidi se ovaj, razlika u klasi. U Crnoj Gori igramo ligu sa 5-6 klubova, neku ligu regionalnu, a ipak je liga gdje zvezda igra i klubovi Srbije mnogo jača. Mi smo pokušali da napravimo sve što je, ovaj, da pariramo što je normalno, ali što je tu je. Ja želim zvezdi da, da i osvoji turnir, pošto stvarno su i najbolji i fizički i igrački. Tako da. Sljedeći protivnik vaš je Zagreb u drugom kolu, već sutra. Dobro, mi ćemo probati da ukažemo šansu igračima ovaj, koji nisu da nas igrali. Imamo sa nama najmlađeg igrača Brnović Marka, 2. i godište pokušat ćemo i njega na ovom turniru prijateljstva. Zaboravio sam da pozdravim organizator, jer je ovo stvarno fantastična ovaj stvar za ove mlade ljude. I eto, probat ćemo da ispravimo današnji poraz.